Vidi sad kako se nije šetka obrati. Ne, ali ne znam kako on izgleda. Aaaa. Ne znam kako. Hoće da ide. Pa se on vredi. Evo ti ovdje. Pa rast. Od 450 do 200 evra. Tu kompresi najviše problem. To je isprotiv sam da radi četiri. Pa dobro. Pa ne. Može do 100 evra. Pa dobro, i opet to je skupo. Onda mi ovo izađe mnogo je daleko jeftinije. Revelove, Hambro, Hardy, ove četkice i polako, ja uzimam ne polako, nigde me nikome ne juri. Što kaže, lepo ispadni četkice. Dajte, znaš na koliko? Eventualno na dve kategorije. Jer nas ima Ja sam računao na dve kategorije otprilike bi mogo da svaki tip. Ovdje nećemo. Vidi, mi smo dali ali ovdje nećemo. A neće ni ovdje mi kategorija do jaja. Evo kategorija. Evo vidi, ovo smo uzeli znati na točkašu. Znači odavno to tako. Sad različamo evo između ova dva. I znati. Ne može dalje. A znam da ti si učeo. Ne, oči kao na prim krug.